U zemljoradničkoj zadruzi Veljko Lukić-Kurjak radi se žetva uljane repice koja će trajati nekoliko dana. Agronom Jugoslav Lazić govorio je o vremenskim uslovima koji su pratili ovu proizvodnju i istakao kakvi se prinosi očekuju. Vremenske prilike baš nam nisu išle na ruku za ove, da kažemo, proletnje useve. Zima jeste bila blaga, ali su oni mrazevi napravili veliku štetu u samom početku vegetacije, proletnjem delu vegetacije. Tako da je samim tim repica ostala dosta niža, dosta manja, ali je izgranala i na kraju se očekuju solidni rezultati, što su pokazali i ovi prvobitni rezultati koje smo dobili. U zavisnosti od same njive i u zavisnosti od preduseva, rokova setve i sve, kreću se prinosi od nekih 3,4 do nekih 4 tone u proseku, negde znači 3,7-8 tona po hektaru. Koliko je to u odnosu na prošlu godinu, koliko se razlikuje? Pa to je nekih 5-6% manje u odnosu na prošlu godinu, ali generalno kako je obećavala godina, ipak mislim da se bolje pokazalo nego što smo očekivali. Možete sve u svemu biti zadovoljni? Pa sve u svemu smo zadovoljni, još da skinemo ovo pre kiša koje očekujemo zbog drugih useva, pa nama ide i za uljane repice i drugi usev, tako da kod nas se radovi obavljaju punom parom. Šta će biti posle uljane repice? Pa posle uljane repice idu ili boranija, ili kukuruz šećerac, ili kukuruz za silažu. Uostalom, kako na kojoj parceli budemo odlučili da sejemo. Uporedo sa žetvom uljane repice odvija se i žetva pšenice na nekim parcelama, što će i narednih dana biti posao na imanju Veljko Lukić-Kurjak. Ove godine što se tiče žetve pšenice, na nekim mestima je počela to da, ali to je uglavnom na slabijim zemljištima i slabijim njivama. Pšenice su prethodnih, da kažemo, nedelju dana desikovane ovim velikim vrućinama, ali još uvek nisu zrele na boljim njivama, naravno, nisu zrele i nisu još za skidanje, za žetvu. Međutim, kod pšenice će ove godine definitivno biti problem ovih visokih temperatura, jer će hektolitri biti sigurno znatno niži, ima dosta neoplođenih ili sitnih zrna koje će ili biti kao primese ili će ispadati kroz sita, a samim tim bit će dosta zrna na njivi koje će nići ili prinos manji, što nam svakako ne ide na ruku. Ali takva je godina kakva je. Očekujem da će i žetve pšenice krenuti u narednih 4-5 dana, tako da ćemo imati onda neke opipljivije rezultate, ali po svemu sudeći očekujem da će biti niži prinosi kod ječma za nekih 10-15%. Tropski dani definitivno ne pogoduju ratarskim kulturama, ali poljoprivredni proizvođači ipak će pronaći neku računicu.